Jo. Weil... Nix ist ja geil. Hey! Ja sam Maša, ovo je Matea. Ćao ljudi! Dobrodošli na Mešan da Biori. Opustite se, uživajte, skuhajte kao skuhajte čaj. Ovo je vrijeme sad samo za vas. Ako ne znate koja je ova predivna cura pored mene, to je Matea s kanala Click for Chic. Ako ju ne pratite, ne znam šta čekate, odmah se idite subscribe-at na njen kanal i u opis videa ću staviti njen kanal, zato kad sam si imala jedan super video sa savjetima kako započeti s YouTube-om, s Instagramom, kako postati influencer, tako da mislim da će vam se svidjeti. Ali pošto sam ja onako malo više beauty, volim te mackanje, packanje, ja sam odlučila da ćemo na našem kanalu snimati što smo to ponijele na put. Ja imam jednu, ja imam dvije. Čekaj, lažiš, ti imaš dvije. Ovo je šminka, ovo je... Čekaj, gle, usporedi veličinu. Okay, uzmite u obzir da smo dva dana na putu. Da, znači, došli smo ono, samo na izlet na dva dana, znači jednu noć smo ovdje. Jednu noć. Toliko o tome. Ok, šta ja otprilike od šminke nosim na put? Znači, obavezno su tu puderi, ali ne jedan, nego se mora dva nositi, jer ne znaš kako će se ponašati na tvojoj koži, tako da uzmem jedan svijetli, jedan tamni, pa ih onda pomiješam. Tako je. Tako da, ja sam mislila... da se ja ne šminkam. Ne. Tako da, eto ga, to su puderi. Uvijek kad idem na put, nikad ne nosim 588 sjenova, uzmem si nekakvu paleticu i vidi kak sam skromno, uzela sam sam ovu paleticu s ove četiri boje. Aha. Tako da, ovo su baš predivne jesenske boje. Ja, tri. Eto, tri proizvoda ćemo pokazivati. I ovo mi je isto super paleta od L'Oreala za rumenila, jer ima sve vrste rumenila. Isto ne znam kako će make-up ispast, pa si onda nekako iskombiniram i kako se da pogriši. Znači ono, po švaki. Da, i divne su boje. Da. Sad ti pokaže neke nešto zbog. Ok, sam zbedirala kad vidim koliko šminke ima. Ima nešto ga tu. Ja imam a jedan. A dobro, Matea, ti se puder. Inače, ono, staviš puder, obrve. Obrve i ruž. Aha, i rumena ona? Ne, mrzim biti rumena. Viš da sam, zato sam tako bljeda. Ti si uvijek bljeda, da. Da, volim obrve to. Uvijek ona na glase, to je istina. I puder. Puder. Ovaj tu malo je prljav, ovaj, ali okej, okay, to je najbilje. Meni je okej, okay, malo se nešto s mojom kožom, se on baš ne voli. Ozbiljno. Da, jel kak nanosiš puder, sa prstima, četkicom ili? Najčešće s prstima, a baš za na večer ili kad snimam ili kad mi treba da mi ono duže stoji, ljepše izgleda, onda sa beauty blenderom. Da, ja na puca nisam ponijela beauty blender, uzela sam ovu tu bockalicu kao za stavljanje, nije mi loša. Možeš još nešto pokazati? Imam još jedan puder. E, kakav je? To je meni najbolji puder. Ja isto imam jedan od Catrice-a koji mi je odličan, ovo je sad novi. U ovoj se kunem, znači... HD Liquid Coverage. Jako je tekuć, srednja prema visokoj. Ovaj, jako je tekuć, onak curi, nije onak kremast. Ali... Lagan mi se čini jako na licu, ha? Da, ne osjetiš ga, ono, doslovno. Ušto, i ful je mat, i njega uvijek sa spužvicom stavljam i ful mi lijepo izgleda na licu. Baš ću ga probati. Evo, staviš puder u kamenu nakon pudera? Da, ali ovaj samo... A translucent? Samo mi je malo puko. Taj, samo to. Taj od Essence apsolutno svi hvale. Obožavaju ga ljudi. Dobar mi je, mislim, ja inače imam suhu kožu, nemam problema sa... mašćenjem, ja ali maščoba. Opet. Znaš, ono, na kraju dana, ono, pogotovo ako sam cijeli dan u gradu, ne slikam, ovo me spasi baš. Da, to fino izmatira. To je fakat super i za vas možda koji idete u školu, imate masnu kožu, a ne želite stavljati nešto teško, odličan je taj. Bilo koji taj translucent, transparentni. Dobar je. Ja imam ovaj Marked od Avona, koji uvijek imam puder u kamenu koji je u boji. I onda, isto kao i Matea, sa ovim bijelim, ovaj od Aure. Odličan je isto, da, translucent. Ono, nekako to, ne znam, srednji dio stavim taj bijeli, a ovo onako okolo malo više. Cute. Korektor smo zaboravili, jel da? Ja ga rijetko stavljam, sad imam tu nekakve male kao ožiljkiće. A na podočan kad ga ne stavljaš? Ne, ovak sam bljeda. Nekad, kažem ti, nemaš crne, nemaš prek dana ne stavljam. Ti si zapravo kažem, duh. Da. Da, realno. Ali onaj dobri, Kasper. Kasper! Ali...
Ovaj mi je ok, ali mi je bolji onaj, onaj kamuflaž. Kamuflaža je vrh. Je najjači. Ovo je čisto svjetla boja, ono malo da posvjetlja neke dijelove, nije da baš prekriva, ali kamuflaž je top. Nije loš, ali kamuflaža im je, ja ga isto obožavam. Ja imam sad ovaj trendy top, ova od DM-a. Isprobavam, on je onako, mislim, ja imam onako dosta tamne podočnjake i volim ga onako zamaskirati, volim te što kažeš kamuflaže i to. Da ne bi samo ti imala palete, imam ja paletu, ne znam zašto jer realno jako rijetko nosim sjenelo. Volim tu paleticu. Aurena. I to je tak slabo, sad ćeš mi se smijat, onako, doslovno niš nije potrošeno. Gdje ti je? Čekaj, ne možeš. Pusti me da pokažem u videu kako sam jaska. Ja pukneće te nokti. Da, malo se teško otvara. Znači, doslovno cijeli dan hodamo, make-up mi je od jutros, nisam ga niš popravila tak da... Borim se, Mašo! Evo. Znači, divne boje, realno ove šljokićaste ne koristim uopće, samo ovih par nekakvih smečkastih i to je to. Eventualno, za nekakav jaki event. Jaki nešto, event. Baš mora biti nešto jako da bi ona... To je to. Za obrve, pokazat što koristimo za obrve. Pa ja najčešće olovku, ali nemam olovku, imam ovu prastaru esensovu za obrve i to ovaj tu dio. Ja inače obrve stavim puno tamnije nek što su mi prirodno, tak volim. Da. Volim ful naglasiti to. Ja sam se nekako već na tebe navikla da ono... Pa mislim, ni meni su isto, meni su više svjetlije obrve od kosa, tebi su tamnije. Mm. Ja, evo vidi ono koliko ju trošim, ja ne znam koliko imam već ovu Catrice olovku za obrve. Da, to traje vječno. Onak to mi onako u svakom videu, koji jadnica. Mislim, nisam jadnica, nego ja nisam kolekcionar kozmetike, nego volim, ja volim trošiti kozmetiku. Ništa mi ne stoji da ja sam moram kupiti paletu zato što ju svi imaju. Ne, fakat ne. Ti baš koristiš sve ono. Fakat da. I uvijek ne znam da li ti koristiš ovu, koristim ovaj, kako se zove, gel za obrve. Ono, bez toga, to, mislim, ja imam baš onak buš, kako da kažem, volim debele obrve, tako da ono, fakat ih treba počešljati. A ja rijetko, mislim, počešljam ih prije, stavim, ja nikad ne diram po faci se puno. Da. Onda. I onda, kaznom, ne razbaruše se. Ne razbaruše se. Ok, ja ću na brzinu još pokazat, imam još i tuž za oči, ti ne stavljaš baš tuž za oči. Imam maskaru i to neku maskaru. Random, zato što maskaru realno stavim jednom u dva mjeseca. Da, ali ne znam, ja sam se nekak na tebe navikla da se tako da. No make-up look i to mi je Mateo, onak, sve što bi drugačije napravila, ne. Sve jedno me voliš. Ja sam isto uzela maskaru, ova je isto neka u dva dijela. E, a jel koristiš highlighter? Pa isto ga stavim jednom u dva mjeseca. Kaj to znači jednom u dva mjeseca? Kao za neko fotografiranje? Pa ono, ne znam, ili mi onak baš dođe sada mi se ide šminkat. Ja sam uzela highlighter, obožavam highlighter i to mi je onak svakodnevna rutina. Sad sam uzela ovaj od Aure, zato što je onak mali, dobar, ovoga, za, kak se zove ovo, za put. On je onako full, lagani. Ne znam, mislim da ga baš ne ja imam rumenova. Zašto ako ga ne staviš? Zato što random hitim. Daj da ga probam. Baš mi se lijepo nekako čini. Lijepo se čini, koristim onaj drugi, onaj Aurin. Ajde da probamo kako izgleda. Ovo je od Ivane Blažoti četkica. Znaš što, toliko sam rumena od ovog zraka koji me vani propuho. Ja nisam lijepo. Ne znam, ne razumijem se. Kako slatka. Evo, tu imam još četkice za šminkanje i ove... Kaj je to? Zojevan. I? Dobar? Zojevan, da, taj. Za tekući. Da, i ovo, vidiš kako je moje rumenalo tamno. Da. Smeđe. Kako je ovo prašnjavo i prljavo. Ono, dobro, sve upotrebi. I ovo je neki prastari. Jesi isprobala, miši, apsolutno su mi savršeni, ovi od Avona. Jesam, ali ovi matte. Glossy, ja ne volim ti to. Ti ne voliš glossy, matte su stvarno odlično. Uzela sam ih baš za fotkanje, ovaj sutra ćemo biti u sivoj kombinaciji, pa ovo, tak da. Znači, šta je ovo? Nikad korišten, zašto mi je tu? A da, meni si ti jako lijepa sa crvenim ružem. Ja baš volim crveni ružem. Da, baš super. Onda ovaj, to je nekakva moja nijansa, ono, za preg dana. Mm-hmm.
I, ali jako rijetko stavljam ruževe, uvijek većinom samo olovke. Znači... Ovo je tako lijepo. E, ajmo sad na dekorativno, ali tebi kaj je ostalo tu? Ja uvijek nosim, svaki dan stavljam dnevne uloške. Ozbiljno? Da. Više ja ne mogu bez toga. Da. Naviku. Četkica za zube koja već sa papiru zamotana. Uzela sam ovo sad, isprobala malo Kiehl's kozmetiku, odličan tonik. Ovo je sa ovom, kak se zove, a vidiš, ja nikad, te tonere, nikad to ne stavim. Ne? Nikad ono... Ja to baš volim. Ne znam, možda sam u krivu, možda mi, okej, realno svačam, ono, vraća koži. To mi reši ko čaj. Da, ja volim jako Kiehl's. Meni ti je ovako kak ti je. Ja ti imam čistilicu s kojom sve prvo skinem uljnu. Onda isperem. Ja isto, a jel imaš od Kiehl'sa uljno? Da. Da, divno. Noćna. Ulje. Najbolji proizvod. Prvo ga nikako nisam voljela, sam navikla na pjenasto, na ono da osjetim. Sad ga obožavam. Ja isto. To skinem. Onda uzmem ove od L'Oreala nekakvu, bilo koju kremu za čišćenje lica. Ali mi kremasto jedino što mi skida šminku. Dobro. Onda ide toner, bilo kakav tonik, i onda ide krema za lice. To je to. Da. A dobro, ti ne stavljaš jake kuštuševi to. Da, pa mi ne treba. Kako ja skidam? Prvo znači ta Kiehl's ulje koje mi je predivno. Da. Super mi je ta kad se razmazuje po faci. Čak sam ga probala kad našminkam oči da vidim jel djeluje, tako da sam onak pretjerala. Da, divno je, super je. Nakon toga... ovo su mi najbolje. Aha. Ne znam zašto baš volim. Ti s maramicama skidaš. By znači, fast. Nemam pojma. Sve druge su mi nekak čudne. Ovo mi je super. Baš ću probat, baš mi daj da probam. I to je više manje to. Kremu? Nekad ovaj... A scrubbing gel. Da. I ovaj tu od Douglasa mi su. Ma. I koristila sam u zadnje vrijeme Kiehl's bijelu običnu kremu. Savršena je. Ali meni je faca toliko inače suha. Hidratantno. Da. I aha, ovu koristim trenutno kremu Forelima ogledalce gore. I fakat mi je super. Fakat, užasno je, užasno hidratantna. Maša me nagovorila da otvorim jer ja i ona imamo ovu vodicu. Da. I onda me već koliko si, kad me ja ne znam kaj to radi, ali ja se tako volim špricat. Da. Ona meni, jesi probala tu vodicu? Ja rekao nisam. Joj, super je. Znači, toliko dobro miriši. Ja. A ne znam, to kao nešto... Malo hidratacija lica. Misliš da je da, malo da. Vode, da. Evo, ne znam zašto sam uzela dvije kreme za skidanje šminke, evo i od La Roche-Posaya. Isto mi je super, jer ovo vam je super za kožu koja je jako osjetljiva, puna akni. Općenito, ono, za one koji imaju problema s licem, njihova je odlična linija. Uvijek sa sobom imam vlažne maramice za guzu. E, to se sjećam još od Beograda, onak. Dobro da nisam s tim skidala šminku. Ja vidim nešto stoji u kupaoni, onak. Jel si mi ti došla, mislim i rekla, e, samo da znaš, to je kao kad ideš kakiti. Da. Tak si rekla. Znači, ja tad nisam imala maramice za skidanje šminke, ja sam skoro to uzela. Pa dobro, mislim, to vjerojatno ne znam šta je drugačije od običnih, ali ja jednostavno ne znam, fakat osjećam se puno čišće. Pasta za zube, dezić. E, meni je tam dezić, četkica. I lak za kosu sam uzela. Znaš kak jemeno miriše? Znači, brutalno mi riješi. Neko žva, ko huba da, buba. Da, ko huba buba, predobar je neki Aiko. Meni je četkica i pasta i ja, dezić tamo. Još tu imam uvijek za... E, kakav je? Je li dobar? Pa meni je divan, pa miriši ga barem. Prefin je. Je li ista tekstura koji pravi? Imam osjećaj da je malo vodenastije. Aha, nije, da imam. Da je laganije. Imam to, imam ovaj novi Kenzo World. Odlično. Ja inače nisam neki fan parfema, mislim onak stvarno... Rijetko, da. Da, nisam onaj freak za parfeme, ali ovo je divno. Ovo je super, ovaj cvjetni su mirisi. Ne mogu sad sjetiti šta im je baza. Malina je baza, ja kad sam čula onak, ne volim malinu, ali toliko divno, još na koži, pogotovo. Je, super je, dobar je. Imam češalj, uvijek se češljam s ovim. Ne znam. To ne uništava kosu. Ne uništava i sve to. Dobro, imam dosta ravnu i da. To je to. I ovo uvijek nosim sa sobom zbog tuširanja. Mislim, za kosu, jel?
Pa, ni... nek za kaj? Ne znam. Kaj mi se... Evo sad sam dobila rumenilo. Awkward. Pokušavam shvatiti tvoj mozak, kako razmišljam. Ne znam, Maša, nemoj mi se ruga. Da se sise zakvačiš. Ili dolje, šta je znaš šta ti dolje želiš? Koje sise? Dobra ljudi, eto ga, malo smo se zekale, malo vam snimile video. Ne znam, ja fakat obožavam gledat kaj drugi ljudi nose u torbi. A je, onak, to je baš stalker. To je fakat, obožavam. Odgovara meni. Tako da, ovoga, to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali video, još jedan put ne zaboravite se pretplatiti na Matejin kanal i odite pogledati video na njenom kanalu. Vjerujem da će mnogima od vas pomoći. Subscribe-ajte se na Mesh & The Beauty, naravno lajkajte video ako želite još videa i u komentarima nam napišite što želite da zajedno snimamo i da li uopće želite da zajedno snimamo. Možda... Kako ne bih htjela, gledaj nas. Gledaj koji nam je vrag? Ne znam. Danas smo lude cijeli dan, ali baš onak dobro nadrijano lude. Jedva čekam, jedva čekam. To bi bilo to. Pusa, pusa! Ćao!